Naredne tri subote delovi ulica blizu pijace kod Bujkovskog mosta biće zatvoreni za saobraćaj. Ovo je odlučeno na zahtev saobraćajne policije, a u dogovoru sa rukovodstvom grada i nadležnim inspekcijama. Postigli smo, tako kažem, saglasnost da se izmeni režim saobraćaja u pojedinim ulicama u gradu. Ovo iz razloga što dolazi do problema bezbednosti učesnika u saobraćaju, a u pitanju povećane prodaje poljoprivrednih proizvoda, dakle, na pijaci kod Bujkovskog mosta. Izmena će u ovim danima važiti u periodu od 6 do 18 časova. Ulica Cara Dušana biće zatvorena za saobraćaj od raskrsnice sa ulicom Kralja Milana, Sutjeskine od skretanja iz ulice Kralja Milana, a Makedonska od skretanja u Drvarsku. U Nemanjinoj će saobraćaj biti zabranjen od skretanja u Gračaničku, a u ulici Save Kovačevića od skretanja u Vlasinsku. U Karađorđevoj će režim saobraćaja biti promenjen od skretanja u ulicu Vula Antića. Cilj je da se omogući nesmetana prodaja na tezgama kojih ima mnogo tokom vikenda u ovim delovima ulica. Time će se pojačati i bezbednost u saobraćaju, a iz rukovodstva grada apeluju na vozače da se pridržavaju novih pravila.